To ti je kao ono hot cam. Eh, sad ćeš da vidiš, brat. Šta se zove dead cam? Šta se zove, brate? Marko. Poslao ću ti, evo, snimam upravo, brat. Baš me zanima. Znaš vidiš taj lepljenje nišana, brat. Znači, nema recoil, brat, lik. To je to. Sve mi je jasno.